Ovako je sve počelo u petak posle nastave. Uz vatromet, konfete, skandiranje i galamu, deca su ispred zgrade sa poklonom dozivala svog druga da im otvori ulazna vrata. A onda, pre nego što su došli do njegovog stana, na stepeništu zgrade uz psovke dobijaju batine od komšije kome se dečija galama nije dopala. Njihova buka i dreka koja je izazvala nekoga da ih maltretira, pogotovo što je pripadnik Ministarstva unutrašnjih poslova, je zastrašujuća. Deca treba da znaju da policija treba da ih čuva i brani, a ne da se boje policije. Deca su bila preplašena, moj sin pogotovo, njihovi drugari su dobili batine i onda su kasnije otišli do bolnice na pregled i kasnije u policiju. Deca koja su prva bila na udaru, policajca u civilu, dobila su povrede zbog kojih su pomoć potražili u Kraljevačkoj bolnici. Među njima je moje dete koje je dobilo udarac teškim rancem u vrat. Dete tu je stavljena kragna, drugo dete je dobio pesnicu u predelu levog uha, treći dečak je dobio udarac leđa kada je trčao niz stepenice, kada je bežao od policajca koji je bio u civilu, koji se to i uradio deci. Prilikom ulaska u policijsku stanicu u pratnju roditelja, deca doživljavaju novi šok i ponovni napad. Dotični gospodin, za koga nismo znali da je pre toga udarao decu, izleće iz kancelarije i nasrće baš na moga sina sa pretnjama i unošenjem u lice i vrlo grubim ponašanjem stavlja do znanja da on nije izvršio ništa i smatram da je s time teo da izvrši jedan veliko neki psihološki upretnju detetu da ne bi ispričalo šta se tačno dogodilo. O dečijoj nameri da druga pred odlazak u inostranstvo iznenade poklonom znao je i odeljenski starešina koji je u znak podrške danas bio sa roditeljima. Iako smo još juče od policijske uprave u Kraljevu zatražili saopštenje o ovom događaju, do ovog trenutka ga nismo dobili. Nezvanično saznajemo da je o slučaju obavešteno tužilaštvo koje će se sledeće nedelje izjasniti da li će pokrenuti optužnicu ili će slučaj završiti kod sudije za prekršaje. Roditelji se plaše da će umesto napadača na decu na kraju oni dobiti prekršajne prijave što su se njihova deca ponašala nepristojno.